vaša teza izaziva veliki otpor kod vojske i kod policije, dakle kod visokih oficira vojske i policije, ili ćutanje. Pa da vam kažem jedno... Dakle, znači, otpor i ćutanje. A reakcije posle naših susreta su bile da su prilazili nekad oficiri, bilo vojske, bilo policije, govorili to što vam je rekao, to se desilo, to je bilo tačno. Taj zid ćutnje i dalje kao zid, kao znak nipodaštavanja onoga što govorite, i dalje vas okružuje ili ne? I dalje me okružuje iz jednog prostog razloga, zato što je vrh vojske i policije, znači vrh generala, vojske i policije, bio izdajnički i od 1991. godine do današnjeg dana ništa korisno nije uradio za Srbiju. Napravio od nas najveće zločince, najveća stratišta. Sa nekih 15 mrtvih u Lovasu, sa 200 mrtvih u Ovčari, sa 424 mrtva u Srebrenici i sa 300 mrtvih Leševa na Kosovu su osramotili srpski narod za narednih 350-400 godina. Znači, ti zlikovci srpskog naroda, pričam konkretno za srpski narod, ove ostale republike su se izvukle, navodno su bile ugrožene od srpskog naroda, pa su zato i pomilovane za svoje zločine. Ali zamislite te zlikovce srpskog naroda i te usrane i upišene generale koji ništa dobro ovoj zemlji nisu doneli, a 45 godina su jeli najbolji hleb, pili, imali najbolje žene, najbolje stanove, putovali po svetu i radili šta su hteli. I onog dana kad se desio rat, tog dana su izdali državu. I jedan usrani general, kao što je Trifunović, evo javno ga proziva, za 62.000 eura se prodao i kaže da je on kriv ili da nije kriv. Gospođo, molim vas, ja samo želim jednu stvar da vam kažem. Ako je bio general, trebao je svoju pravdu da traži sa pištoljom ili da se ubije. Ili je morao da dokaže u ovih 25 godina da nije kriv. Jesu li krenuli neki procesi, oni brojni o kojima smo pričali, vi ste tone papira donosili da vas konačno procesuiraju? Je li to nešto kreće? Se kreće? Ne, ništa ne kreće. Iz jednog prostog razloga, ljudi ne žele da saznaju istinu. Ne žele da zlikovci koji su nosili leševe idu u zatvor. Ne žele da zlikovci koji su organizovali Srebrenicu protiv srpskog naroda idu u zatvor. Ne žele da se vidi prava istina zašto jedan komandant specijalnih antiterorističkih jedinica, kao što je Živko Trajković, je dovozio leševe sa Kosova. Zašto su neki političari učestvovali u ubistvu Zorana Đinđića? You had a dream, just from a dream, je n'ai même plus d'histoire, je suis laide sans toi, je suis sale sans toi, comme une envolée, nous endortons, je n'ai plus envie, de vivre en mourir, mon vice est ce corps, tu pars. Je n'ai plus de vie, et même mon lit se transforme en cadeau de guerre. Quand tu...